Evo, pošto si otvorila i pričaš neke stvari o sebi koje ne znamo. Paparaco Lovi je malo uhvatio tvoju vezu sa Nikolasom Savjevićem. Vi više niste zajedno. O tvojom emotivnom životu se skoro nikad ništa nije znalo. Nikad te niko nije uhvatio ni sa kim. Hvala Bogu, dobro smo se krili. A sad me zanima, jer možda što kažeš za tu priču sa Nikolasom. Ako želiš. Jel to možda jedini, da ja znam od kad si ti u javnosti dečko, mislim, sa kojim su te konkretno vezali? Ja sad ognje ne mogu da budem. Opet ona stara Milica, rekoh ti, neke promene su mi se desile i tekako. I ja mislim da ovaj snimak, ako se bude poslao, pa i Nikolasu, da će čoveku telefon da ispadne iz ruku. A reći ću i zašto. Ja sam se uvek trudila da, i trudim se dan danas, da fokus stavljam isključivo na svoj rad, na svoje pesme. Da ako me ljudi vole, cene i poštuju, da to bude zbog moje muzike. Ne zbog toga s kim sam, šta sam, da li je taj neko aktualan, da li nije. Da li zbog lepih slika na Instagramu sa njim i ostalo. I neću ovog puta, jer znam zašto me pitaš, a ja gledam u pod sada, pa ću ovo da podignem glavu i ja ti odgovaram. Da, ja jesam bila u vezi sa Nikolasom i ne znam što sam to toliko krila, kao da sam se zabavljala sa oženjenim čovekom koji ima, ne znam, 20 dece ili nekim serijskim ubicom, pa sam ja to sakrila od svih mogućih živih i neću... A da, zašto ti si slobodna? I neću da slažem... I on je slobodan, jel tako? Naravno, da, on je slobodan dečko, da, mi nismo više u vezi, mi smo imali lepu ljubavnu priču. Koliko je trajalo to? Godinu i po dana, pa malo muke što... On dečko živi na drugom kontinentu, živi u Americi, bavi se vaterpolom, završio je koleđ. Pa malo ta prepreka tih... 8-9 sati, koliko je? Tako je. Pa ne možeš ni da putuješ, korona je, a onda kad dođeš, ej, viđamo se u Crnoj Gori, šta sam ja dečku radila, mislim, to je strašno. Pa mi smo se viđali svuda negdje, na kraju kad je došao u Beograd, hvala Bogu, paparaco lov ko paparaco lov, posrećilo im se i uhvatili su i ja neću da kažem da to nije istinito. Ja se sjećam, pa ja nikada to neću da zaboravim. Scrollovala sam ovako društvene mreže i izlazi najava paparaco lova ekskluzivno, spektakularno. Ja koju vidim što je ono, ekskluzivno, spektakularno, prvi put uhvaćena. I ja ovako, moj auto kao kraj. I zovem prijatelja i kažem, zašto se desilo? Znači, ne veruješ. Ja mu pričam i on kao, dobro. I ja kao, ma znaš šta je bilo te večeri? Ja krenem da vraćam film i uzmem Darku Popović, uredniku paparaco lova, napišem, mene Darko samo zanima, šta ti imaš pored ovoga? On kaže, imam da se ljubiš dečkom. Ja kažem, ne, reci mi samo šta imaš pored ovoga. Nemam ništa. Ja kažem, dobro. Pitala sam te i onda sam mu iskreno rekla, zato što tu noć smo otišli napokon. Znaš, ono, kriješ se sve, kao ajmo u stanu, ajmo u četiri zida, pa idemo, ako idemo Kalemegdanom, stavljam ja kapuljaču, kao da je to nešto strašno. Šta sam ja radila, mislim, katastrofa, jedan dečko sa mnom. Ali ja sam kao, ja sam teška osoba, pola nek mi se prašta, šta da radim? Da, ali kako on mogu, kako on izdržao to? To nije lako, mislim. Pa, zato što... Je on nešto mlađi od tebe? Jeste, on je mlađi od mene, 7-8 godina i Nikolas je prvo vaspitan dečko. Dobar dečko, upoznala sam njegovu mamu, njegovu sestru, tačno se vidi po majici da je to vaspitanje, ono onako što ja volim, narodski, sa manirima, sa vrednostima pravim, životnim, porodičnim i ja sam u jednu ruku to i sakrivala jer mi smo se prvo upoznavali, kažem ti, M2 kontinente, M cela ta neka situacija, korona, poteškoće oko putovanja, oko viđanja, oko svega. I nekako i vidimo svi primere javnih ličnosti kada eksponiraju jednu vezu, ili samo jednu, ili možda i drugu, i onda treću, četvrtu ne žele da eksponiraju, zato što upropasti se sve, znaš i sam. I zamisli ti da ja u tom momentu, dečku koji studira u inostranstvu, kome treba fokus, bavi se vaterpolom uspešno i ostalo, da još izađemo, ja vam skažem, ovo je moj dečko, pa ja ne znam kako bi se on tada nosio sa tim. I iz tog razloga ja sam sakrivala. A vi zapravo niste ni mogli, pa dobro, sad je to gotovo, ali vi niste ni mogli da se viđate često, realno, zbog te razlike. Pa da, ali malo nam je... Ne u godinama, nego zbog kontinenta, kilometara. Pa niste ni uspeli tih godina, vjerojatno mnogo često da se... Pa viđali smo se mi onako
često zato što je on dolazio često na ovu stranu zbog, imali su tamo različite mere na tim akademijama i sa tim treninzima, pa su ih puštali ovaj češće da dolaze na ovu stranu, tako smo i opstali. Stvarno je to bila jedna lepa priča i opet ponovim, on je izvanredan dečko, ali ja i to moje da sakrijem i na kraju. A i zašto ste raskinuli, ako sad da pitam? Pa nismo mi raskinuli zato što je on mene manje voleo ili ja njega u tom momentu, već zato što je čovek, dečko na drugom, čovek, molim te čovek da bude, na drugom kontinentu i u ovom momentu, to jest u tom momentu kada smo raskinuli, nije bilo moguće da nastavimo. Da, kada mi se desila ova životna situacija vezana za baku, mi smo se i čuli i u dobrim smo odnosima, kao što mi se javila i njegova majka i njegova sestra, tako da on je zaista pozvao za celu njegovu porodicu. I za njega on verovatno ne veruje i misli da sanja kada bude gledao ovo emisiju ili ako mu neko bude poslao ovaj video. Hvala ti, aplauz za ovu iskrenost. Molim vas. Hvala, Milice, evo, konačno da čujemo malo i... Eto. A kad to kažeš da... Pa posle reći da te ne volim. Ne, hvala ti, obostrano je. I posle, znači, kad kažeš nismo ga sviđati zbog korone, ali to zbog repera korone koji će sada se pridružiti, to je dobra pora, kao, ne možemo svima zbog korone, a korona dolazi svaki dan, kao u posetu. Mogle da bude tako. Pa da, kao, ja bi, ali ne mogu zbog korone, a korona tu sedi, puši, zeza se, ovo ono, na gajbi.